Udruženje poljoprivrednika Vrapčane među prvo formiranim u opštini Paraćin ima 22 člana. Od 2005. od kada su se poljoprivredni proizvođači udružili oko ideje da je lakše i jednostavnije raditi zajedno i međusobno sarađivati, svake godine konkurišu za subvencije opštine namenjene kupovini poljoprivredne opreme i mehanizacije. Svake godine izlazimo na konkurs. Ove godine smo izašli, konkurisali smo za mešalonu stočne hrane, grajfer za tovaranje đubriva, trake kap po kap, muzalicu, prskalicu, jedan agregat za navodnjavanje i ciklon za bacanje đubriva. Ove godine smo dobili nešto manje od opštine 25%. Dosta toga znači nešto pred sezonom, kupite neko ti da 25%, vidim i samo kako je vreme došlo. Zadovoljni smo, zahvaljujemo se lokalnoj samoupravi. I sledeće godine ako bude konkurs, izaći ćemo i sledeće godine na konkurs. Ukupna vrednost nabavljenih mašina i opreme je nešto manje od 1.000.000 dinara. Ovu mašinu za tovaranje đubriva nas troje smo konkurisali. Ostatak ove manje mašine svaki uzeo za sebe. I još za kap po kap, još dvoje ljudi su uzeli trake kap po kap. Nije bilo problema obezbediti potrebno učešće? Nije bio problem, malo je to sve ubrzano išlo, ali nadali smo se tome da će to ubrzano ide i skupili smo novac, nije bilo problema. Predsednik Udruženja poljoprivrednika iz Vrapčana prilikom kontrole utrošenih sredstava po ovogodišnjem opštinskom konkursu za subvencije istakao je to da je Udruženje uvek do sada dobijalo potrebne subvencije u planiranom iznosu jer se na konkurs javljalo sa skromnim zahtevima.